Jako dobro pjevaš. Da, istina. Dobro, mogu proći, ali ti si nešto posebno. Pretjeruje. Anđi, žao mi je, oprosti, Ne. nisam znala. Bez brige, Olga, sve je u redu. Kasno je. Idi spavati. Da, idem spavati. Bilo mi je drago. I meni. Bok. Bok. Bog, laku noć. Hoćemo li kavu? Da, može. Evo me. Odlično. Olga, molim te, nemoj nikome reći da sam bila ovdje. Bobe. Pravimo se da se ovo nije dogodilo. Olga, možeš li... Anđi, Bog, što radiš ovdje? ozbiljno. Želiš znati što radim ovdje? Kako možeš biti tako ciničan? Pa što ste sada učinili, Nisam sirotoj? ništa učinio, Olga. Možeš nas ostaviti same? Dobro. Herman, poslao si mi poruku da moramo razgovarati. Ja? Da. Ne, stvar je u tome da... Ne, čekaj, Anđi, čekaj. Reci mi što je bilo? O čemu govoriš? Ne, odlazim. Nisam vas htjela prekidati. Ništa ne prekidaš, Esmeralda. Ovo je Anđi, ovo je Esmeralda. Zdravo, Zdravo. drago mi je. Radimo na projektu. Možeš li nam dati 5 minuta, molim te? Da, naravno. Bez brige, Bog. Bog. Ono je s mog telefona, ali ja to nisam poslao. O, ti to nisi poslao. A tko je onda to bio? Ne znam, možda su hakeri. Hakeri. Daj, molim te, ovo je očito poslala osoba koja je željela da ja vidim sretnu obiteljsku scenu kraj klavira. Kakvu scenu? Kakva obitelj? Što se Ne, događa? zaboravi to, Herman, nema veze. Nemam pojma što se događa, kakav to plan imaš, mislim... Hej, ništa ne pokušavam, uostalom to je tvoj život i slobodan si da radiš što god želiš sa svojim životom. Anđi, ti govoriš o Esmeraldi, mi imamo isključivo poslovni odnos. O, molim te, Herman, isključivo poslovni odnos, godinu dana živim ovdje i prve večeri nakon mog odlaska ti pozoveš ženu na večeru s kojom imaš poslovni odnos? Ne shvaćam zašto sam toliko uznemirena zbog ovog. Ja sam Violetina teta. Ne živim ovdje i ne nedostajem vam. Zaboravimo na sve Anđi, ovo. ja s Esmeraldom imam isključivo poslovni odnos, a ne to što govoriš. To je bila obična večera, ništa više od toga. Ne znam tko ti je poslao poruku. Ramažo, on je. Ne, Ramažo nije jer ne želi da se svađamo. Olga, ne, nije ni Olga. Ne znam tko je to bio, ne znam tko je, ali netko me želio isprovocirati. Jako se loše osjećam i srce mi se slama što sam toliko uzrujana kad te vidim s... Ništa. Bolje da odem. Ne, čekaj, Anđi, kasno je, otpratit ću. Ne, ostani ovdje. Ostani na poslovnoj večeri. U redu sam. Ispričaj me. Večeras je tata svirao klavir prvi puta nakon mnogo godina. Uživao je. U očima je imao sjaj. Doveo prijateljicu koja je divna. Čini mi se puno bolja od Jade. Ne znam, ali mislim da bi se mami svidjela Esmeralda. Y vuelvo a despertar en mi mundo, siendo lo que soy, y no voy a parar ni un segundo, mi destino es hoy. Mamin dnevnik. Jako lijepo pjevate. O, hvala ti, Olga. A ti odlično radiš piletinu sa šampinjama. Jako ukusno. Hvala vam, to je obiteljski A recept. da, vidi se. Dobro, ako mi trebate, pozovite me. Olgita?